Maja Marinković je nastavila da se žali za drugarima na Minu Vrbaški i Milana Jankovića Čorbu. Za drugaricu posumnjali da je ljubomorna na Minu. Da budem ljubomorna na K koju možeš da platiš, bolje da se probudi da je ne kazne honorarom, da ne bi posle morala da širi noge za pare. Ja sam iskrena, ja ću uvek da kažem kako jeste. Od cele naše konverzacije, njega je najviše zabolelo što sam mu rekla, da sam mu dala 15 dana u žiži javnosti, a nije ga zabolelo šta mi je rekao. On nije ispao fer, govorila je Maja.